protokolarni doček. Dakle, predsednik je tu, predsednik Srbije Aleksandar Vučić, i upravo kreće ka mestu gde će biti gardisti Vojske Srbije i gde će, dakle, lično dočekati ruskog predsednika Vladimira Putina. Ovde su i ambasador Ruske Federacije u Srbiji Aleksandar Čepurin i srpski ambasador u Rusiji Slavenko Terzić. Dakle, tu je i nekoliko ministara i savjetnici u kabinetu predsednika Srbije. Dakle, svakog trenutka očekujemo da ovde počne ovaj, dakle, odnosno da predsednik Rusije Vladimir Putin izađe iz aviona. Lično će ga dočekati predsednik Srbije i nakon ovog, dakle, dočeka oni će se zajedno uputiti u centar grada, tačnije ka Novom groblju, ka spomeniku oslobodiocima Beograda i Crvenoarmejcu. A dakle, ovde vladaju izuzetne mere obezbeđenja, specijalne antiterorističke jedinice su svuda oko ovog aviona, snajperisti su na krovovima, ovu posetu obezbeđuje više hiljada srpskih i ruskih policajaca. I dakle, što naravno ne čudi, jer je uvek tako kada dolaze strani državnici najvišeg ranga, kao što je to predsednik Rusije Vladimir Putin. Ovde je već, dakle, na pisti njegovo vozilo, kao što ste rekli, vozilo Aurus Senat, vozilo ruskog predsednika, ruske proizvodnje, specijalno napravljeno, dakle, za Vladimira Putina. I tim vozilom će se predsednici Vučić i Putin zajedno voziti od aerodroma Nikola Tesla do centra grada, odnosno do Novog groblja, a potom i do Palate Srbija, gde će ruskom predsedniku Vladimiru Putinu biti priređen svečani doček uz najviše državne i vojne počasti i intoniranje himni. Dakle, kao što ste videli, videli ste tri MiG-29 Vojske Srbije koji su dopratili avion ruskog predsednika Iljušin. Oni su, dakle, išli, pratili su avion ruskog predsednika od granice, dakle, Srbije i Mađarske do aerodroma Surčin. I, dakle, time to nije samo iz bezbednostnih razloga, već i se time odaje počast ruskom predsedniku Vladimiru Putinu. U ovom trenutku crveni tepih, znači vojska, pripadnici vojske, dakle, pripremaju crveni tepih za predsednika Ruske Federacije i za koji minut očekujemo da će Vladimir Putin izaći iz predsedničkog aviona. Ovaj Iljušin je u stvari Kremlj, dakle, u malom. Predsednik Putin u ovom avionu ima svoj radni kabinet, ima sobu za sastanke, sobu za konsultacije, kao i posebne odeljke, dakle, sobe za odmor. Takođe, može da upravlja, dakle, iz aviona i nuklearnim potencijalom zemlje. Ovo je inače treći susret Aleksandra Vučića i Vladimira Putina za 9 meseci. Ukupno do sada su se 14 puta sastali dvojica predsednika, što govori naravno o, ne samo o dobrim odnosima Srbije i Rusije, već i o ličnim dobrim odnosima Vladimira Putina i Aleksandra Vučića. Predsednik Srbije Vučić je, dakle, u poslednje 2 decenije od svih predsednika Srbije i premijera imao najviše susreta sa Vladimirom Putinom, što zvaničnih, što nezvaničnih susreta. Poslednji put videli su se u oktobru u Moskvi, kada je i dogovorena ova poseta, a velika čast Srbije je ukazana i 9. maja, dakle, na dan pobede nad fašizmom, kada je Srbija bila uz Rusiju i Izrael na vojnoj paradi, dakle, srpski predsednik na vojnoj paradi u Moskvi povodom dana pobede. Inače, dakle, uz predsednika Rusije ovde je velika delegacija, njegov, odnosno ministar spoljnih poslova Rusije, Sergej Lavrov, već je stigao sinoć u Beograd, a sa Putinom dolaze
brojni ministri industrije, trgovine, rada, digitalnih tehnologija. Dolaze direktori najvećih ruskih kompanija, direktor Roskosmosa Dmitri Rogozin, inače odličan poznavalac Srbije, veoma blisko povezan sa Srbijom, bio je donedavno kopredsednik međuvladinog komiteta Rusije i Srbije za naučno-tehnološku i ekonomsku saradnju dve zemlje. Tu je takođe direktor Rosatoma, zatim direktor Ruskog inovacionog centra Skolkovo, takođe i rektori tri velika univerziteta iz Rusije, Moskovskog državnog instituta za međunarodne odnose, veoma uglednog univerziteta, koji je, podsetimo, krajem 2017. godine dodelio počasni doktorat predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, a takođe ovde su i rektori univerziteta za naftu i gas i Sankt-Peterburškog univerziteta za rudarstvo. Oni će sa naftnom industrijom Srbije potpisati nekoliko sporazuma i memoranduma o saradnji, a ono što će svakako dominirati jesu razgovori o Kosovu i Metohiji i o energetskoj bezbednosti. Savetnik ruskog predsednika Jurij Ušakov juče je najavio da će predsednik Srbije, odnosno Rusije, ovde u Beogradu predstaviti svoj plan za rešenje problema Kosova i Metohije, tako da očekujemo da ćemo nešto više o tome čuti popodne kada se predsednici Vučić i Putin obrate javnosti na konferenciji za medije u Palati Srbije. U ovom trenutku, dakle, vidimo da je Aurus Senat ili Putinomobil, kako ga zovu, neki ga nazivaju bunker na točkovima, neki zver, dakle, vozilo šefa ruske države je ovde ispred crvenog tepiha i svakog trenutka očekujemo da predsednik Rusije izađe iz aviona. Upravo je u avion ušao i ruski ambasador u Beogradu Aleksandar Čepurin. Dakle, očekujemo za koji minut da predsednik Rusije izađe i ovde se pozdravi, dočekaće ga predsednik Aleksandar Vučić. Inače, tokom dana, nakon posete, dakle, groblju oslobodilaca Beograda, dvojica predsednika odlaze u Palatu Srbija, gde će Vladimiru Putinu biti priređen svečani doček uz najviše državne i vojne počasti, intoniranje himni. Svečanom dočeku prisustvovaće, evo u ovom trenutku, dakle, vidimo predsednika Rusije Vladimira Putina koji izlazi iz aviona. Dakle, predsednik Vučić dočekao je ruskog predsednika Vladimira Putina ovde na aerodromu Nikola Tesla. I očekujemo, dakle, uskoro da krenu ka centru grada. Dakle, u ovom trenutku predsednik Rusije ušao je u svoju predsedničku limuzinu i svakog trenutka očekujemo da povorka krene ka centru Beograda. Tokom dana, dakle, posle tog svečanog dočeka ispred Palate Srbija, očekuju se razgovori najpre u užem formatu, dakle, predsednika Vučića sa ruskim predsednikom. Tom sastanku prisustvovaće sa naše strane premijerka Ana Brnabić i potpredsednici vlade Ivica Dačić i Nebojša Stefanović. Potom će biti održan i sastanak u širem formatu, a nešto kasnije biće održan i sastanak tet-a-tet, dakle, dvojice predsednika u četiri oka. Nakon toga predviđeno je da, dakle, bude potpisan 21 sporazum
i to iz različitih oblasti. Biće potpisani sporazumi iz oblasti energetske bezbednosti, gasne privrede, sporazum o proširenju podzemnog skladišta gasa u Banatskom Dvoru, potom sporazum o rekonstrukciji hidroelektrane Đerdap 2 i vrlo važan... Biće potpisano više sporazuma, kao što sam rekla. I vrlo važan sporazum, dakle, sa ruskim železnicama vredan 230 miliona evra. U ovom trenutku, dakle, povorka je krenula sa Surčinskog aerodroma Nikola Tesla i očekujemo da bi za neki 15-20 minuta delegacija Ruske federacije i Srbije trebalo da stigne do novog groblja. Čuli smo Tamaru Stojisavljević i videli smo dolazak